Evo nas na Snežinom rođendanu, a naš ko domaćin će nam objasniti šta imamo ovde na stolu, šta je ovo? Ovo je rolovana piletina. Evo ovako, daj kadar da se vidi Anton kako proždire. Rolovana piletina, Antona uzmi, molim te, ovo je jedna pačevica. Što ko Anton voli piletina? To je malo kao. Ste primetili? Ma evo, uzmi ovo, slavno. Nekaj pala, to ću poslati. Rolovana piletina koja je tom rolovanju punjena šunkaricom, sirom i ne znam čime još. Odlično, ovo je klasična prasetina. Ovo je prasetina koja je majstorski spremljena. Nije klasična, ovo su bajadere prasetina. Praseće bajaderice. Praseće bajaderice. Otkušćene za ovogajčići. Daj malo ovakvu strukturu da se vidi ovako. I od gore pogled na hrskavu kožuru. Hrskava. I kako je sudbina nju snalazi? Sudbina je... Antun sa to malo... Malo preteruje pa jede u dva zalove. Pravi se fin. Naravno, sve je to vrlo lepo aranžirano. Da, dobro, ovo je šta? Ovo je ta što Zora napravila salatu sa pečenim paprikama. A ovo je Snežana napravila... A ovo je Snežana napravila... Mimoza. Mimoza. Mimoza salata. I tu sad neke prateće tušine. Odlično. To je to. I brdo alkohola.